To je Maja. Ona je studentica psihologije, ali od kad je sa mnom, ne zanima je ništa osim čiste umjetnosti i knjiga. Tražim svoje knjige. Hoću da kompletiram svoju biblioteku. Sredit ćemo nešto, ruka ruku mije. Izvinite. A ne, ne, oprostite vi. Svi sa spiska koji ste vratili knjigu su mrtvi, osim mene. Dobro što vam prošao.